boravite tokom leta u Evropi. Uz Evropa roaming dodatke možete da razgovarate i šaljete SMS poruke po nižoj ceni. Za pristup internetu potrebno je da imate 70 dinara na prepaid računu. Kako da kupite Evropa prepaid roaming dodatak? Dodatak možete da kupite putem MTS vodiča ili slanjem SMS poruke. Pozovite MTS vodič na broj zvezdica 100 taraba. Nakon pozivanja otvara se menu u okviru kojeg treba da izaberete opciju Ostalo, tako što ćete ukucati redni broj opcije, a potom pritisnuti taster za potvrdu. U sljedećem koraku izaberite opciju Povoljni razgovori, a potom i opciju Evropa roaming dodaci, u okviru koje možete da izaberete odgovarajući Evropa dodatak od 5 ili 15 dana. Nakon izbora dodatka potrebno je da izaberete opciju Prijava, čime ste kompletirali proces kupovine. Dobit ćete povratnu poruku da vam je dodatak aktiviran, nakon čega možete da koristite njegove pogodnosti. Za kupovinu Evropa roaming dodatka putem SMS poruke, ukucajte Evropa 5 ili Evropa 15 i pošaljite na broj 7780. Kupljeni roaming dodatak možete da koristite nakon što dobijete povratnu poruku o uspešnoj aktivaciji. Više informacija o Evropa roaming dodacima potražite na našoj internet stranici www.mts.telekom.rs.